Pre samog klipa želeo bih da pozdravim sve pratioce koji su me zapratili na Instagramu i ako vi želite pozdrav, zapratite me na Instagramu @zokijat i imat ćete link u opisu. Biće još uvek vlogova, ljudi moji, jednostavno morao sam da otvorim neki novi serijal na kanalu. Nadam se da me razumete, detaljan klip će najvjerovatnije utorak zašto sam otvorio gamerski serijal, a mi sada idemo na klip. I pozdrav ljudi, sa vama je Zoki. Dakle, ljudi moji, kreće novi serijal na kanalu. Igraćemo PES Become a Legend. Tako da, jedna nedeljna epizoda će sasvim biti dovoljno. Imaćete i dalje vlogove na kanalu, tako da ostanite na kanalu. Ako ste novi, bacite subscribe i lajkujte klip. Tako da, ljudi moji, da mi krenemo na ovaj Become a Legend. Jedan veliki pozdrav za Natašu Bognar koja je tražila pozdrav na Instagramu. Ako vi želite normalno pozdrav, zapratite me na Instagramu, imat ćete link u opisu ili mi napišite komentar, može poz, ja ću vas pozdraviti naravno, da dobijate svi pozdrave. E sad treba odigrati pravu utakmicu ovde. Ne face, to su hairstyle. Ja krenu lice sebi da namišljam. Bravo ti ga, Zorane. Strajit, ne, to ostaje strajit. 24. Ja sam novi Zlatan. Volim ovu 24-ku, ne znam zašto, ali jednostavno je volim. Tako da to je to. Španska. Može. Francuska. Engleska. Ne, ne može. Nećemo bre uopšte ovu holandsku ligu, italijanska, engleska, opet Holandija. Ne treba mi Holandija, rekao sam. Op, rekao. I sad da vidimo, jesmo ostali bez Holandije. Opa, to, opet. Što neće da mi da bez Holandije, ja neću Holandiju. Opa, opa. Opa, opet sa Holandjanima. Ma neću bre Holandiju, lepo vam kažem. No oni opet. Daj! Change. Sad ćeš tiš. Yes. Engleska. A me zajebavaju ljudi moji, šta je ovo, klip kasni. Samo zbog ovoga, neću. Neću, lepo kažem da. DC. Change. Neću da igram. Ajde sad, kažite mi da imam i gas. Mene neko ladno zajebao, vrat. Neću špa, holandsku ligu. Ma da, daj mi tako. Dobro je. Španske lige. Namestim ja ovo amater, 5 minuta, random. Ne, pauzi, random. Igraćemo onu prvu utakmicu da vidimo za koji će pisati, tako da. Bukvalno ovaj muki klub i to je dovoljno. Tako da to je to. Scout match kao što sam rekao. I je DK Ligi A, tako da utakmica trebalo bi da počne. Sad malo zvuk ako ne radi, morat ću da fiksam to u sledećem klipu, da se čuje navijanje i sve ostalo, tako da to je to. Mi sada da cepačimo, naravno kad očita ovo. Samo trenutak ljudi, da pojačam ja malo ovo. Čujem ja da se to ništa ne čuje. Nećemo tako će.
Sad se malo bolje čuje, ja se nadam. Nisam htio da pojačam zvučnike do kraja, da možete i mene da čujete, ali nadam se da čujete i ovo. Tako da to je dovoljno. Jebi ga Zoki, bila lopta ka tebi, ja trčim. Pusti, ja ću! Ja ću! A gde sad ćeš baš ti kad ti loptu uzmem, bravo ti ga Zorane. Bravo majstore, ne daj! Cepaj! Cepaj bato moj, ej! Gledaj ovo, okreneš ih i dodaš Zokiju. Tako je majstore, Zoki doda ovom. I ovaj opet proigra Zokiju, gledaj. I sad on čeka da mu uzmu loptu. Šta sam rekao? A Zoki bi dosadao gol. Pazi! Ne daj bre! Ne daj! Ma da, vrati se Zoki nazad. Ne mogu oni bez tebe ništa. Lagano. Ispucavajte napred, sami smo ja i ovaj Sahafije. Sahafi, bravo majstor. Leo, Nikolo protiv Zokija, ma di ćeš ti bre na mene? Ma di ćeš bre Nikolo na mene, di ćeš i ti Salaj? Zoki centrira! Da li će ovdje bit gol? Ajde sad kaži da nije dao gol. Ispucali su loptu, bravo ti ga Sahafi. Ja se trudim da ti dodam loptu, a ti tako radiš. Lagano bato. Lagan. E! E! Dodaj! Vići sam ako ne možeš. Bravo majstore. Samo lagano ljudi. Imamo vremena. Ne žurimo. Tek je 30 minut. Zoki gol je! Prvi gol u dresu Babilajne. Da vidimo ljudi moji, ovo zavisi za koji ćemo klub krenuti da igramo, pošto ja sam napadač, zapravo strajker da tako kažem, centralni forward, kako se već kaže, Zoki ne znaš engleski, ide u školu pa se uči, tako da ljudi moji, šta sam teo da kažem, da, igraću taj... tu poziciju napadača, jednostavno volim. Vi ćete mi pisati na kraju sezone ili na polu sezone i da li da prelazim u neke klubove kad budem imao ponude i sve ostalo. Jednostavno ljudi moji, rekao sam već da će biti još uvek vlogova, dva vloga nedeljno i jedna epizoda PES-a, sasvim dovoljno da imate da gledate. Tako da ostanite na kanalu. Počinjem da radim, pa zbog toga moram da otvorim novi serijal, tako da ljudi moji, nadam se da me razumete. Tako da idemo. Zoki, ništa. Ništa bato. Ej, sad vratio ti loptu. Jo, da sam bio ispred. Aj opet. E! A kako mi dodeš pas u prostor? Dobro je, dobra zamisla, bravo majstore. 1-0, vodimo pogotkom Zokija. Zapravo mene. Tako da ljudi moji, nadam se da ćete podržati ovaj serijal. Bukvalno, našao sam još prošle nedelje dva klipa, ali kažem vam da se nije čuo to zujanje, ja bi izbacio. Možda bi tad već krenuo ovaj serijal, ali šta ćemo i kako ćemo to već... ostaje na meni, tako da nadam se da ću stizati bukvalno svaku. Ne smije. Dobro je što nisi dirao, dobro je. Nadam se da ću stići svaku nedelju da vam snim klip, zapravo PES, tako da to je to. Tako da uživat ćete, nadam se, i nemam šta dalje da vam kažem ljudi moji, nego da uživate u ovoj utakmici, da se zavalite u svoje fotelje i sve ostalo. I da gledate utakmicu između Babilajne, kako se vi zove, protiv ovog Salsabije, da bi mogu da potpišem novi ugovor. E, bato moj, sad je gotovo. Ma da bre, 2-0. Da bre. Tvoj gol, šta reši? I sad kradem bakine fore, ma bravo.
Ja ne znam, ljudi moji, šta se dešava na ovoj našoj balkanskoj sceni. Bukvalno svi se svađaju, svi hoće da se poubijaju. Ljudi moji, nije vam to motivacija i sve ostalo da ulazite u drame, nego da, ljudi moji, da se trudite, da snimate klipove, da uživate na ovom kanalu, da uživate na sceni i da budete što zanimljiviji svojim pratiocima i gledaocima na YouTube, a ne da se svađate. Tako da, to je neka moja poruka ovima što se svađaju, neću da ulazim u nikakve drame i sve ostalo, ja vam to kažem, samo zato što ja mislim da tako bi trebalo da bude. Evo sad šanse. Ma da, 3-0! I Zoki ponovo postiže gol! Da, da, bre! Dva gola na jednoj utakmici. Ja mislim, ljudi moji, da će mi ovde ponuditi ugovor čak i Real Madrid. Šalim se. Real bar neće, ali vidjet ćemo ko će. Pišite mi u komentarima, ali hoćete sljedeći epizodi da ovaj, kako zove, da radim one treninge kako ulazim u prvi tim, ili hoćete da to preskočim, bukvalno da to samo snimim ovako, pa onda da prelazim odmah na utakmice, bukvalno ono. Bravo, majster. Ne! Ma da. Sahafi. Aj pas. Ej je. Odi. Prečku sam pogodio, da li je ovo realno, ljudi moji? Za malo da bude hat-trick na utakmici. Odi. Jakob, za malo, ovo je bila teška lopta, ljudi moji, ovo nije moralo ni... Bukvalno je za malo mogao biti gol. Zoki. Žuti karton, sudija noge mi polomi. Evo te, nisam ja Neymar da padam tako. I, svire kraj, bravo sudija. Odlično odrađen posao, ljudi moji, 3-0. Vidimo samo za koji klub će Zoki da potpiše. Za Deportivo. Čekaj, koji je ovo klub? Nećemo. Za ovaj ćemo klub potpisati za Deportivo, jer jednostavno ja sam kao mali navio za Deportivo. Tako da, ovo mi je bio bukvalno prvi klub kad sam krenuo da igram ovaj... Kad sam krenuo da igram... Ovaj, PES Become a Legend, tako da to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako ste uživali, bacite like i subscribe, pišite mi u komentarima da li da preskačemo one treninge i sve ostalo. A mi se vidimo u nekom narednom klipu ili streamu, do tada veliki, veliki pozdrav! Lol. Aj, realno jesi se ugasio. Ajde sad kažem.